Zvaničnom odlukom produkcije Mensur Ajdarpašić ostao bez 60.000 eura, a evo kolike kazne čekaju Viktoriju i Marka. Zadrugar Mensur Ajdarpašić sinoć je izveden iz zadruge nakon što se potukao sa Markom Osmakčićem i Filipom Carom. Nasilje u realitiju je strogo zabranjeno, te svi čekaju da vide koje će kazne dobiti Mensur zbog ovoga. Budući da mnogi od njih nisu poštovali pravila realitija, veliki šef ih je udario po džepu. A najgore od svih do sada prošli su Marko Osmakčić, Viktorija Mitrović i Mensur Ajdarpašić. Zadrugarka Viktorija Mitrović spada u red takmičara koji se ističu po svom agresivnom ponašanju, te je zbog toga dobila i najveći broj oduzetih honorara. 3 nedelje, 2 mesečna kao i 1 tromesečna. Ukoliko ovako nastavi, Viki će po svemu sudeći iz zadruge izaći bez dinara. Ukoliko se uzme u obzir činjenica da na nedeljnom nivou zarađuje 500 eura, lako se može izračunati da je do sada izgubila ukupno 11.000 eura. Odmah u stopu po broju oduzetih honorara prati je njen dečko Marko Osmakčić, koji na nedeljnom nivou zarađuje i 1.000 eura. A budući da mu je veliki šef zbog agresivnog ponašanja oduzeo čak 2 tromesečna, 1 mesečni i 1 nedeljni honorar, bit će mu oduzeto ukupno oko 20.000 eura. Apsolutni rekorder u gubljenju novaca definitivno je Mensur Ajdarpašić, kome je oduzeto čak 58.500 eura. Usled gubitka 3 mesečna i 1 nedeljnog honorara. A posle ovoga od sinoć sigurno će mu biti oduzeto i više. Podsjetimo, Mensur je tokom jednog razgovora u zadruzi priznao da nedeljno zarađuje neverovatnih 4.500 eura, te je stoga bilo lako izvesti konačnu rečenicu.